Lomio sam ovom oko hotela. Šta je bilo priča? Lomio sam oko hotela. Što si lomio? S kime? Prvo priča mi od početka do kraja. Šta ti pričam? Od priča mi šta je bilo. Rekao sam da se posluša s Mateom. Praviš mi neprijedne situacije kao da nismo drugovi. Kako veze ima Matej? Kako ima veze? Šta je bilo? Očekadne ima. Šta ti rekao? Što radiš ti? Pa rekao. Što sam ja rekao? Ja i šutirao sva sata. Ja i šutirao sva sata. Oči, šta sad ti je rekao? Jesi bio sa njim na polju? Ajde sa mnom u kuću. Neću. Neću sa mnom u kuću? Ne. A ono drvo te gleda. Drvo te gleda. Boli me. A ne završiš onda zadatak. Aj, bakim se. Dođu vam. Neću. Dođu vam odmah. Dođu vam odmah. Neću. Dođu vam. Ako ćeš isti. Dođu vam isti. Alo. Ako ćeš isti. Alo. Alo. Oči, pričaš šta je bilo? Hoćeš ispričat? Šta je bilo između te Ne znam, ne znam. Pa kako ne znaš? Nemoj se tereš na mene. Nemoj se, dođu vam. Nemoj se tereš ti na mene. Kako ne znaš? Ne znam, brate. Rekao si mi sada da se napravo Kaže mi, napravimo neprijatne situacije. Ja rekao, čoveče, treba li ja tebi da pričam išta? Ko znam, ali ljudi će misliti da nismo drugari, ceo život. Ja, on ti rekao to. Aj, izgruvan. Šta ti je rekao, tačno? Eto to što ste rekli. Šta? Trebali ljudi da misle da nismo drugari ceo život. Dobro. I praviš mi neprijedne situacije. I ovo ti krenem ga zabodem i zabodem staklo i jedno i drugo. Ti izreći. Zabodeš njega? Da, ne zabodem njega, uvatim pet stakla i zabodem. Dobro, okej. Okay. Sviđa li ti se Mateja? Meni? Sviđa li se Mateja? Da. Ne. Ne. Šta te boli? Pa ne, ti sad mi je rekao napravio sam problem sa Mateom. Nisam ja rekao, rekao sam napravio sam problem. Ne, rekao sam. Ne, nisam ti rekao, ajde, ti... Ajde, ide. Slušaj sad šta ću ti kažem, meni ti ili bilo ko ne može nikada napravi problem. Mogu Čekaj, samo ja sam. Čekaj, jesi sad rekao da sam ti napravio... Ne, rekao sam imao sam problem. Dobro, koji? Zato šta njega boli da... dupe, šta ja i ti radimo? A znaš kako je meni loše? Čekaj, šta njega briga šta i ti radimo? A znaš kako je meni loše? Čekaj! Jesmo li ti na zadatku? Jesmo li na zadatku? Pitan te, jesmo na zadatku? Da. Šta da? Da. Jesmo li na zadatku? A šta treba sad? Trube da upalim? Da. Okej. Okay. Šta on tebi ima govorit to? Ljubomoricat. Što? Što smo ja i on imali? Nisam ja curao tri godine kova. Ajde, idem piški. Slušaj sad, slušaj šta ću ti kažem. Idem piški. Ja neću o mojem posrednju. Aj, pričkaj mi. Majmuni. Idem da piški. Eto me, doći, pričekaj me tu. Pričekaj me.